Jel će stvari stigle pismo da će se rešiti? Da, crni. Ne mu znamo. Ja sam bila s njim. Tyler Hot. I isto Tyler Hot, da. Ja bih kad sam ja pisala, da smo iče pričali autoput, ono kao, e. I sad... Pisao. Ima Boga. Boga ima. Da, je dugačak. A ja kad kažem, ja rekao, ma Tyler Hot, to ti ono. A da, ali ja imala duplo. Kad kažete da ima četiri trake, ne, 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 to četiri trake, nego... Ali smo se predali više... Ne, 430, znači koliko puta. Kad će mi gotovo, da će... Nekoga još, ajde, nema. O, jevat. A dobro. A reci mi... Nemo, ne možemo da poveže ko je šta rekao, mislim, ne da dobro. Svi ostali mogu koji vrate. Ma onek, vrate, bre, bole nas kurac, vrate, to... Interesantni. To pričamo, vrate, višim momcima, vrate, šta nije problem. Jel ona još? Ona uzima nagrade, koji ovde uzima i nagrade, ne mogu da vera. Šta? Ali ju zgledam. Da, ti dosim, uzimaj. Da, ne mogu. Evo, sad se nervozim, hoću posta. Ali ja sam bila meni vrlo. Zato ja ne mogu dođi sebi. Ja sam za nju dobalo da dam ruku. Devojka. Igračica zna ko je, jer živi u njenom kraju. Da kažem kraju. Kasnije dolazi, ali dolazi. Of course. Nije preko TV, a preko sam tamo. A jedan Buzda, mali buzda, buzda. Nju? Ovo se dobro mislimo. Ovo vas gleda. Aha. Ne bre. Jaja se osjećaju dobro. I ovaj, kako se zove. Ne bre, se dobro. I? Ja kao, a ono, vidim mi mnogo prijateljima. Reto. Ja ovako i vidim, oni meni slali poruke pre godinu, godinu dana pre toga. A? Raj, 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 raj.